Najbolja rešenja u oblasti zaštite životne sredine ponudiće Novosadski akademski centar, a kako navode osnivači, u prostoru u kreativnom distriktu će se kroz dijalog, panele, konferencije i edukacije svakom pojedincu približiti ekološki problemi u okruženju. Prostor je obezbeđen uz pomoć grada, a prema rečima gradonačelnika Milana Đurića, u pitanju je mesto gde će se učiti i odakle će poticati nove ideje. Ovde ćemo zapošljavati osobe sa invaliditetom kako bismo im pružili priliku da daju svoj doprinos zajednici i na taj način da nastavimo put čepom do osmeha, jer je ovaj akademski centar i rezultat svog našeg dugogodišnjeg rada. I to nam je važno da podignemo svest ekologije, nešto što je izuzetno važno za budućnost kako grada, države, tako i planete, a mi smo tu kao institucije, kao organi izvršne vlasti, da im uvek pomognemo kako smo im do sada pomagali. Kroz projekte rad udruženja Čepom do osmeha pomagalo je i Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, a tako će i nastaviti, poručuje ministar Nikola Selaković. Otvaranju akademskog centra prisustvovao je i ministar odbrane Miloš Vučević. Živimo u vremenu u kome se čovek ozbiljno odrodio od prirode i kada se odrodio od prirode, kada se urbanizovao, sve manje i manje vodio računa o prirodi. Ovakva udruženja, ali i mnoga druga udruženja koje će se ukupljati upravo u okviru ovog akademskog centra, jesu jedno veliko ohrabrenje. Ja sam se uveravao ili uverio da zaista imaju sjajnu ideju i pre svega energiju i da okupljaju mnogo, mnogo dobrih ljudi sa pozitivnim mislima. Kada naučimo decu da vole drugu decu i da ljudi poštuju ljude, verujte, ti ljudi će poštovati prirodu. Preteča akademskog centra, udruženje Čepom do osmeha, od osnivanja do danas sakupilo je 1400 tona čepova i podelilo 85 pomagala za decu sa invaliditetom. Prilikom otvaranja udruženje je uručilo još dva, laptop za slepe i slabovide osobe i neurološku stolicu.